Sve, stari Crnogorci, naši preci. Pa ti znaš, Gorane, tebe sve, baba... Sve, po zadnjim... Baba, po kad ti je baba bila živa, ti si mi pričao prije 3-4 godine. Kad ti je baba bila živa, ti se okupaš, pa ti ona poljubi kitu, ono, čisto redara. Pa što se čini, znači... pa nije, ja mislim, ne dignu yes, tu, nego ne, on je mali ne, bio. Ne, nego treba ono da stavljamo... A to je bio običaj. Da je, da. Kako ovaj čovjek, vidi ovaj čovjek, misli da to nije bio. Znači, bio je to običaj. Evo ti, pa što onda priča? Ne, ne, nego ja sam se samo bradovao... Znači, Goran mi je pričao, kad je bio mali, kad je ne, bio mali, nije, okupa, meni se to nije dešavao. Kad se okupa, ne lupa. Sam, čak je do vrime jeba babu. Znači, što se čini? E to ja ne znam, stvarno to mi nije. A nemo me se jebati. Si jeba babu, ozbiljne. Če si u što čini, Gajo. Gajo je popio. Pa pite me normalno, no, kada je nešto strašno. Saki normalni čovjek to radi. Što ćemo? Dosadilo ti nisi ti. Dosadilo ti nisi ti. Majko, nisi znaš što ćeš i pojebasi babu. Što se čini? Gdje što si jeo danas? Samo mi reci ima li još? Ima li još da su... Bunike jebo se. Ti si se bunike najeo. E pa ja ne ono... Da mi to nisi pričao prije 3-4 godine, ja se ne bi ni sjetio. Tako je. To je kod notara ste išli. To... da ovjerimo to. Da ovjerimo to da je to istina. Epa, Luzi, tako ćeš ući. Tako ćeš ući. Tako ćeš ući. Tako ćeš u legendu. Tako ćeš ući. Vratimo se na staru.